Obradujte vaše voljene sa picom koja će ih oduševiti. Uopšte nije teško napraviti dobru picu. Sledite jednostavne korake. Potrebno vam je malo dobre volje i malo slobodnog vremena. Za početak u jednu posudu sipajte 3,5 decilitra mlake vode, pa dodajte 1 kesicu suvog kvasca i na kraju 2 kašičice šećera. Možete koristiti i običan ili vlažni kvasac, nema neke bitne razlike, ali mislim da je sa suvim kvascem jednostavnije. Ostavite kvasac na sobnoj temperaturi nekih 15 minuta da odmori, a mi idemo dalje. U jednu posudu ćemo sada odmeriti 500 g brašna i dodajemo 1,5 kašičicu soli, kao i 1 kašičicu origana. Sad ove suve sastojke promešajte kako bi se lepo rasporedili u testu. Nakon 15 minuta odmaranja sipamo kvasac u jednu veću posudu u kojoj ćemo mesiti testo. I postepeno u stalnom mešanju dodajemo brašno, odnosno suve sastojke koje smo izmešali. Mešamo brašno i kvasac i postepeno dodajemo svo brašno. Dok se može mešati viljuškom, ja mešam viljuškom, pa onda kada testo postane gusto, prelazim na ručno mešanje. Zamolit ću vas da zapratite kanal i da ovom receptu date jedan like. Nije teško, a meni mnogo znači. Hvala vam. Također ću vas zamoliti da recept podelite sa prijateljima na društvenim mrežama. Možda nekom učinite uslugu, meni svakako. Hvala još jednom. Sada stavite testo na pobrašinu površinu kako se ne bi lepilo i rukama premesite testo pre nego ga ostavimo da odmara. Ja testo pre odmaranja podelim na 2 dela. Ovo podelim na 2 jer je za 2 pice namenjeno. Ako pravim testo za 4 pice, onda podelim na 4. Vidjet ćete kasnije zašto. Sada za svaku jufkicu testa premažite po jednu posudu sa malo ulja kako se ne bi lepilo i stavite testo. Jufkice ću ostaviti nekih 30-40 minuta da odmaraju, odnosno da porastu. To ću raditi tako što ću zagrejati rernu na 40-50 stepeni, ugasiti rernu i staviti testo da odmara. Eto, vidite kako je lepo naraslo. Odlično za picu. Sada na pleh, na koji sam stavio malo brašna, stavljam testo i širim ga do ivice pleha. Također volim rubove pice da zavrnem da bude malo deblja i hrskavija ivica. Vi to možete i ne morate da uradite. Na vama je da odlučite. Sada, pre stavljanja namirnica na vrh, premazat ćemo testo sa malo maslinovog ulja. Pa onda sipamo paradajz, sos ili pelat, ko šta voli. Ovo će picu napraviti da bude još sočnija. I na kraju od gore ko šta voli i ko šta ima. Ja ću na ovu picu staviti prvo malo pečenice. Pa onda stavljam malo naseckanih pečurki koje su nekako neizostavni deo pica. Volio bih da podelite sa ostalima šta vi volite da stavljate od namirnica odozgo. Da li možda i neko povrće ili nešto drugo. Napišite u komentaru. Naseckat ću i malo mozzarella sira na tanke kriške i staviti odozgo. Sada još malo rendanog kačkavalja da to sve bude kremastije i sočnije, pa pica ide u rernu. Picu pecite na što većoj temperaturi. Uglavnom ove kućne rerne idu do 200 ili 220 stepeni. Pica se na tim temperaturama peče nekih 15 minuta, ali svakako obratite pažnju šta se dešava u rerni. Neki rade jače, neke slabije, nekima termometar ne radi baš 100% pouzdano. Ako vam se dopada kako je ova pica ispala, predložit ću vam još neke od mojih recepata. Možda se budemo družili opet ako zapratite kanal. Pozdrav i hvala na odvojenom vremenu.